razgovarati. Bilo mi je važno da je neko ko prezentuje lepe i prave vrednosti. Moja prva gošća za danas je svakako ta. Ona je rođena u Kosovskoj Mitrovici, za sebe ima dugogodišnju karijeru i pravi je čuvar tradicionalne srpske muzike. U narednim minutima Milica Milisavljević-Dugalić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Nadam se da vas nisam mnogo omela kada su u pitanju vaši planovi. Znamo da su danas domaćice naročito angažovane, ali verujem da ćete vi sve to negde postići tokom današnjeg dana. Da, ali ako neko prati tradiciju, zna da se na Veliki petak ne oglašavaju zvona, ne rade kućni poslovi, osim farbanja jaja. Ništa se ne radi, nego se pristupi molitvi, lepim razmišljanjima i mislima, a eventualno i tuguješ zbog onih koji ti fale u životu. I znate što sam još pročitala? Da se eventualno na Veliki petak malo pomete kuća sa metlom koja se nakon toga baci, da bi se eventualno zlo iz kuće izbacilo. Jeste čuli za to? Naravno. Šta vi poštujete kada su u pitanju uskršnji praznici? Ono što je konkretno, to je Veliki četvrtak. Veliki četvrtak je dan pokajanja. To je dan kada je pričest u pitanju. Onaj koji je postio, bilo da je to 7 nedelja ili je to zadnja nedelja posta, ili kako ko može, zbog svog zdravstvenog stanja i zbog ritma kojim neko živi. Taj četvrtak je meni prepun svega i svačka, jer tada finaliziram sve nešto što hoću da okitim, da uredim, ono što sam zaboravila da kupim, pa sam trčkarala juče do tržnih centara i išla koliko puta, znate samo. A to je zato što sada imam unuka, mog Luku, koji ima 2,5 godine i imam Anju, koja ima 2 meseca. I oni dolaze kod mene, ja sam najsrećnija žena i najbogatija žena na svijetu, jer imam njih dvoje. Jeste, to su negde i najlepše stvari i stvari kojima se najviše i radujete tokom ovih dana. Još nešto ću vam reći, izvinite što sam digresivna. Sino sam spremila rusku salatu, sino sam spremila slatkiše, sino sam spremila sve ono nešto što sam stigla do 1 do 2 po ponoći, dok nisam pala u nesvest od umora. A danas sam ustala da bih bila lepo u vašoj emisiji, a onda nisam ništa odrađivala osim sebe i oko sebe. A kad odem od vas, ovdje iza studija sam vidjela da ima divnih travki, ja ću da ih uberem da bih na tradicionalan način jedno 10 ili 20 jaja odradila s obzirom da su svi moji na Kosovu i Metohiji, da mi je čerka ovdje i zet, sestričina, onda nemamo ovoliko jaja skuvanih, spremljenih, nacrtanih, sređenih, nego neka manja količina kako dolikuje svim penzionerima. A da li će prvo jaje biti crvene boje, koje je naravno i čuvar kuća? Uvek, u svim domaćinstvima. Kogod da farba i kogod šta poštuje, bilo da je to po herbijskim običajima ili već po onome što smo arhaično nasledili, svako prvo jaje se to zove čuvar kuće i svako to prvo jaje, to svi znaju, se prvo spusti u lukovinu i onda ga čuvam, a onda ga na Vaskrs izvadim, stavim malkice u vodicu, pa moje unučiće ću ja tako narumeniti za zdravlje i vratiti, jer je on, to jaje je duh koji čuva kuću. Kako ne, godinu dana? Naravno, a to crvena boja je u predanju Hristova krv, a Hristova krv i njegovo stradanje u izrečenici oprosti im Bože, ne znaju šta rade, pokaja sve grehe, i sve je crveno na radost, na napredak, na boljitak svih nas. Dobro, mi ovo su svi praznici u oči najsrećnijeg hrišćanskog praznika, to je Vaskrs. I mislim da mnogo toga možemo i da naučimo i da negde zaključimo da treba oprostiti. Da li ste vi oprostili i da li generalno kroz život se vodite time da je na vama da oprostite, a na drugima je šta će oni uraditi? Pa u meni postoji jedna određena crta ličnosti, a to je empatija. Od malena sam vaspitavana da tolerišem,
Od malena sam vaspitavana, a i u svojim genima nosim. Takva je bila moja mama, takva je bila moja baka od kojih sam ja učila i koje su me učile kako treba živeti kao sav normalan svet, a zaštititi sebi i svoju porodicu. I onda sam takav neki čovek koji prašta. Ja stvarno praštam. Kažu, ona je prešla preko toga. Ja sam prešla preko toga da bih ti pokazala koliko bolji čovek možeš da budeš. A ne zbog toga što sam zanemarila tvoju lošu osobinu, tvoju zlobu ili tvoju pakost ili tvoju ljubomoru ili bilo šta nešto drugo. To znači da niste zaboravili? Pa ne možeš da zaboraviš ono što te se dotakne. A ono što ti se ne dotakne, pa slaje, prolaze vozovi, jedno uđe, drugo izađe i to je to. Ali, evo, vi ste meni dragi. I sada se desi situacija kada se nešto okrene i eventualno ja se nađem negde u čudu i stresem se. Razmislit ću o tome zbog čega. Ali vi sa svojom blagom rečju i vi sa svojim ponašanjem i lepim licem ne možete da budete drugačiji nego dobar čovjek. E, hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo na tim lepim rečima. I ono što sam i u najavi rekla, zaista sam negde birala danas gosta sa posebnim senzibilitetom koji će ukrasiti ovaj dan i koji će primereno, umereno razgovarati s obzirom da nije danas neki dan za senzacionalizam, niti za neke pretenciozne reči, nego prosto da budemo u miru i da ispoštujemo ovaj veliki petak. Da, šta više i u pet popodne ne zvone crkvena zvona, to isto. Svi znaju ili bi trebali da znaju, nego se poziva za bogosluženje udaranjem, lupanjem u dasku. A znate zašto lupanjem u dasku? Zašto? Kako je Noj kada je sagradio čamac koji će spasiti svet ili barku? Pozivao od svake vrste životinske i žive vrste na taj brod, udaranjem u dasku. A jel ste postili, Milice? Ja postim samo zadnju nedelju. Danas sam samo popila čašu vode. Kasnije ću još jednu čašu vode i tako ću se naliti vodom sve vreme do subote u 24 sata. U subotu u 24 sata, kad počnu crkvena zona i liturgije, onda ću, naravno, sa osmehom na licu. Neću udariti jaje dok ne dođe sunce, jer sunce mora da vidi moju radost, da bi mogla tu radost da podelim sa ostalim. Dakle, dva dana ste samo na vodi. Ali samo vodu. I kako izdržavate? Da li je istina da je sve to u glavi? Sve apsolutno ide iz glave, iz moždanih ćelija, iz predubeđenja i naravno ne treba da budete alavi. Skromnost je u ovo vreme sada postala kao mana, međutim, onaj ko nosi tu skromnost sažetu sa prohtevima, sa situacijama u kojima se nalazi, taj zna gde je i taj će uvijek biti pogledan od Boga. Vi imate jako bogatu karijeru iza sebe, mnoštvo priznanja, nagrada, festivala, a deluje me da ste, bez obzira na sve to, skromni, prizemni i da nešto preterano ne ističete koliko ste zapravo vi radili na očuvanju naše tradicionalne narodne pesme. Ja to radim iz ljubavi. Čitav svoj život, sve što sam uradila i sve gde sam pogrešila, uradila sam iz ljubavi. Zbog toga što se bavim nekomercijalnom muzikom, što to ne donosi profit, onda sam ja pošteđenija nego sve ove druge. Moje koleginice koje se bave nekom drugom vrstom muzike, one moraju da ulažu u sebe jer to danas zahtevaju ti neki trendovi. Ja volim da izgledam lepo, ali ne po svaku cenu. I ja moram da pratim svoju generaciju. Ja sam penzioner koji ima 60+, koji se trudi da sve vreme izgleda lepše i zdravije, da bih kao javna ličnost bila pokazatelj mojim vršnjakinjama, mojim drugaricama, da se onog momenta kada odlučiš i želiš da budeš dobar, da budeš lep, da budeš svetlog lica, to se sve može ispuniti iako imaš sijaset programa iza sebe, sijaset problema iza sebe, dvoje, troje, četvoro, petoro, Bože, što više unučadi oko sebe. Sve to nešto se da skockati.
Ja odem, pomognem mojoj maši nekada, što mogu da ne spavam jednu noć ili ne spavam drugu noć, kada je Anja došla sa mašom na ovaj svet, je došla iz bolnice i iza toga kažem, sine, izvini, mama ne može više. Onda odem kući kod mog Radula i spavam 5, 6, 7, 10 sati. Moj suprug je jedan dobar čovek. Jer to što je on dobar i što sam ja dobra i to što on mene poštuje i ja njega, to što smo se uzeli iz uzajamne ljubavi, sada ne govorimo o ljubavi, govorimo o poštovanju i o ličnostima. Mi ove godine imamo 35 godina braka, zlatnu svadbu. A šta je, Milice, recept za uspešan i dugovečan brak? U današnjici vidimo da brak kao institucija sve manje se vrednuje. Pa eto, iz vaše perspektive, s obzirom da ste 35 godina u braku, dajte neki savet mladim ljudima. Evo, kako konkretno očuvati brak? Konkretno, nema moje i tvoje. Od prvog dana je sve naše. Nema moj i tvoj novčanik. To je naš novčanik. Nema tvoja mama i moja mama. Naši roditelji, naši zajednički roditelji. A individualnost je kada ja kažem idem da potrošim na sebe toliko i toliko novca. Ali ja kažem i odem i potrošim i on kaže idi, ili ti treba još? Sada i u penziji on, u penziji ja, isto tako se dogovaramo šta ćemo, kako ćemo, koliko možemo sebi da ulepšamo život sa tim sredstvima sa kojima raspolažemo. A oko čega se eventualno sporečkate? Je li postoje tu neke razmirice? Kako da ne, razmirice? Svakodnevno po 1000 puta po nešto on meni ili ja njemu. Ali to je tako uobičajeno. Hoćemo da zajedno gledamo televiziju. Hoćemo. Hoćemo da gledamo taj i taj program. Hoćemo. I onda daljinski upravljač, on u ruku i on okreće kako je njemu ćef. Kažem, aj si ti mene pitao? Kaže, imaš još dva. Ali zajedno ne gledamo onda. E, onda se svađamo. Ili, da li ćemo tursku kafu ili ćemo nes ili espresso, znate. To su te sitnice, ali sitnice znači život. Onog momenta kada ja uđem iz moje sobe i kažem njemu, jel hoćeš? Aha, to znači jel hoćeš kafu? On kaže, oh yeah, i onda ja stavim to lepo i nas dvoje pijemo kafu, odgledamo informativne emisije, što mislim da čitava moja generacija gleda sve te informativne emisije, jer naročito ako su kontakt emisije ili talk show emisije, onda mnogo toga čuješ, mnogo toga što ne možeš da pročitaš, jer je novinarstvo uglavnom postalo, nažalost, tabloidno novinarstvo. A da li vas slučajno opterećuju priče o koronavirusu, o tome da kako god pogledate neke vesti na televiziji ili ukoliko pročitate neki portal, neminovno je da ćete videti loše vesti? Ne samo loše vesti, nego vidim ljude koje direktno poznajem. Ljude s kojima sam se čula telefonu i oni su otišli. Otišli su, ja mislim da je to neka sudbina i da je to nešto da onaj gore odlučuje kada će ko da ode. U onom momentu kada se pojavila validna informacija da je COVID među nama u Srbiji, u Beogradu, da je toliko i toliko ljudi, da se na takav i takav način prenosi, javio se strah u meni. Nije se javio strah u meni zbog mene, za moj život, nego kako će moj Radule, jer moj Radule je imao tri moždana udara, kako će moj Radule ili kako će moja čerka Maša, ona je bila u drugom stanju, ili kako će moj zet koji radi u jednoj instituciji gde se meša sa ljudima, ili kako će svi moji najbliži. A onda posle mesec dana zove mene sestra iz Kosovske Mitrovice koja je primarijus doktor anestezijolog i kaže ja sam u COVID bolnici, zet koji je radiolog specijalista u bolnici, njena čerka, njen zet, sreća, deca nisu imala COVID tada. I onda je moja druga sestričina u Mitrovici čuvala decu,
sve vreme dok su oni bolovali i, hvalim te Bože, prebolovali tumorsku bolest. Dakle, sve kako treba. Jest, jest. I onda među prvima sam se prijavila za vakcinisanje. Radule i ja otišli smo u Dom zdravlja Voždovac jer živimo na Voždovcu. Rekli smo bilo šta, primili smo kinesku vakcinu, revakcinisani. 3 meseca već kako smo revakcinisani. Ali je sada pitanje šta kad prođe dejstvo toga nečega. Šta ćemo onda? Da li ćemo onda biti pozvani od zvaničnih vlasti države Srbije da ponovo primimo tu vakcinu? Evo, već malo razmišljam o toj ponovnoj vakcini. Mm-hmm, dakle, ipak vas to opterećuje. Niste mirni. Pa, hteli, ne hteli. Nema čoveka koji zna da razmišlja, a da ga ne opterećuje to nešto i da ga ne obuzima strah za svoje najmilije i najdraže i komšije i prijatelje i sve one sa kojima se susreš svaki dan sa kasirkom samoposluge ili iz marketa koja kaže dobro jutro komšiji i već kako god. Da, pa veže se čovek za ljude, pa, prosto to je ne, neminovno. Da ne. Pre nego što poslušam jednu muzičku numeru, spomenuli ste malo pre da su mnogi ljudi, pa Božjom voljom, otišli zapravo od COVID-a. Na koga ste mislili? Ste mislili na neke ljude koji su široj javnosti poznati? Iz javnog života, na ljudi iz javnog života, mnogo ih je otišlo. Mm-hmm. Između ostalog? Pa, između ostalog, Đorđe Balašević, između ostalog. Ja sada nisam razmišljala, u tom smeru nisam razmišljala da bih vam nabrojala sve one od lekara, od akademika. Moj lekar koji vodi račun o mom krvnom sistemu i o mom srcu, i on je otišao. Jer je bolnica Dragiša Mišović, COVID bolnica. Moja prijateljica, isto lekar, Bežanijska Kosa, isto je otišla. Da. Mnogi su otišli. Teške su to teme, ali prosto sve je u životu roller coaster, kako ja volim da kažem. Imamo i one lepe i one manje lepe trenutke. Ja vam se zahvaljujem što ste me pitali, jer je danas dan kada treba spominjati te ljude. Tako je, one koje nisu sa nama. Koje nisu među nama. Da, zato sam vas i pitala. Hajde da poslušamo jednu vašu muzičku numeru. Pa ćemo da vam kažem još nešto. Recite. Osim toga što farbam jaja, ja ih i crtam. A pričat ćemo o tome. Nemojte da brinete. Nastavljamo razgovor, slušamo vašu muzičku numeru i onda ćemo razgovarati i o tome. Hvala vam, izvinite. Da. Dugalić je moja gošća u prethodnim, ali i u narednim minutima. Slušali smo jednu lepu numeru, ali pre ovoga smo spomenuli da vi takođe ukrašavate uskršnje jaja. Pa da li možemo, eto, svim našim gledateljkama, ali i gledaocima, da damo neki savet i predlog kako to dekorisati na današnji dan uskršnje jaja? Pa u vreme kad sam ja bila devojčica i u vreme kada sam ja stasala, kad sam bila devojka, to je radila moja baba. Ja sam imala njenu pisaljku i sve ono što je bilo potrebno. Obično se na belim jajima to radilo, a sada je sve dostupno jer sve ima da se kupi. Mm-hmm. Sada a tada je bila parola da snađite se. Jeste, jeste. I onda su se vijali na razne načine. Moja baba učila kako, na primjer, od tih šarenih papira, nekada korišćenih za raznorazne proslave, na primjer, ili već šta, kako u njima da ta bela jaja farbam. Ili učila me one mrežice, bilo kakve mrežice, da stežem sve to nešto, ali i pisaljka i, naravno, tuš koji je specijalan za to. I u pisaljku se stavi tuš i onda lepo čvrsto, da se ne tresu ruke, još uvek nisam u toj fazi. I onda fino uzem i iscrtam nešto što želim i obeležim početnim slovom imena mojih dragih ukućana. Dakle, svakome namenite? Jeste, po jedno jaje namenim svakome, jer kaže moja drugarica, ja kažem, koliko ćeš jaja ofarbati ove godine? Kaže, pa u vrh glave 10. Ja kažem, pa uvek si više jaja. Pa kaže, kako? Kaže, evo ja sam sama, oni meni donesu jedno jaje, ja njima dam 3 jaje. Oni meni opet jedno jaje, ja njima 5 jaja. Ja kažem, pa onda moraš više. A ne, ne. I drugi mi donose po jedno, ja nagomilam sve to nešto da ne bih bacala i budem racionalna i onda delim sva ta jaja. Eto, to je to. Šta ste vi rekli? Oko 20-ak jaja ćete vi ofarbati? Da, tih crtanih i tih u lukovini 20 i plus
volim lila, ljubičanstveno. Volim plavu i volim okir žutu. I onda sam kupila farbe, ali to ću samo u farbu i neću mnogo, samo po 5 komada. Jer jaje možeš da pojedeš, u vreme dijete možeš da pojedeš to jedno jaje. Ali ne treba ni preterivati, znate da lekari apeluju pred praznike. Sve znam, verujte mi. Sve znam jer trudim se da kvalitetno unesem u sebe, da bude što manje kalorija. Evo da vam se pohvalim, ja ne jedem beli šećer, belo brašno, sve to što je belo, ne, u svoj organizam. Već koliko dugo? Pa ima jedno 7-8 godina. Pa dosta. Čekajte, kako ste vi izdržali onda u reality programu? Pa ja sam bila tamo više gladna nego žedna. Jedna meni čerka kaže, moja maša kaže, jao, mama, svaki kadar ti kada je neka zabava ili rođendan ili proslava, ti jedeš. Jao, sine, prvo što jedem polako, drugo što ne grabim, jedem nožem i viljuškom jer seckam. Naučila me moja mama tako. A treće, uvek sam po nešto imala što sam davala i delila, a i ako nisam podelila u kradu. Desilo se stvarno da ja 3 dana i 3 noći nisam zalagaj u usta stavila. Iz kog razloga? Zašto su vas pokrali ili? Iz razloga. Pokrali su sve, naravno, ali nisam htela da potražim. Jer kada sam rekla, jer ima neko da mi je ovo, svi su se napravili da ne čuju, da ne vide, da sve to nešto. Verite, ja sam unutra ušla kao supruga, baka, postala, jel, sa visokim obrazovanjem, što ne mora da znači da si čovek, jel? Čovek ili jesi ili nisi, gde god da se nalaziš. Sa velikom karijerom, sa mnogo solističkih koncerata, ne samo u Srbiji i na Balkanu, nego širom Evrope, etnofestivali. Eto, to mi je falilo za vreme korone, to mi sada fali. I nadam se da će negde u neko vreme sve to da se privaziđe, kao i sve pošasti koje su odnale svojevremeno pola stanovništva u bilo kojoj državi, govorim od kuge, preko tuberkuloze, preko svega toga, pa naći će se lek i za ovo. Da, moramo da budemo pozitivni. Upravo to. Da nismo pozitivni, onda bi bili socijalni utopisti i onda bi bio haos. Ali ovo da se vratim na reality... Otišla sam dođevala. Rekli ste da sa kojim karakteristikama ste ušli, a sa kojim motivom ste ušli? Ušla sam sa motivom... Prvo što volim da se slikam. Volim televiziju, volim studio, smatram da sam televizična. Moj posao je bio vezan za televiziju, jer ja sam godinama bila urednik muzičkog programa. Diplomirani sam novinar, ali se nisam bavila novinarstvom u smislu informative, ali sam imala autorske muzičke emisije, gde ja to nešto odgledam sa svojim saradnicama, koje su bile divne. I eto tako, tako sam došla do penzije, pevajući čitav život, i sebi i drugima. Ja vam želim, Milice, da što više uživate u svakom danu. Hvala vam. I da radite ono što vas ispunjava, što volite. Hvala vam. Da uspešno i lepo u krugu porodice provedite predstojeće praznike i da se ponovo družimo ovde nekim novim povodom. Da, ja sam radosna zbog svega toga, jer evo ovaj ambijent vaš. To je nešto što je duša. To puni dušu i puni srce i oči. I to negde ostane u mozgu i kažem vam, nekada kada budete tužni, setite se uvek lepih momenata i da ništa ne može da traje večno. Samo kažem, hvala ti Bože da se kola što pre zaustave. Tako je. Hvala mnogo, Milice. Molim, hvala što ste me pozvali. U gostovanju. Milica Milisavljević-Dugalić je bila sa mnom. Vi ostanite uz Grand Magazine.